čekaj, si tako mi upozoriš, što kaže ti, Ivane, malo levo, ti kaže, levo. Stalno mi kažu, stalno idi malo levo, a ja volim levo. A, dobro, a to ti je opredeljenje. Apsolutno. Znaš što ja volim kod tebe? Većito. Što je rock and roll pre svega. Tako je, uvek. A i u životu, i u glumi, i ovaj, sviđa mi se taj duh. Hvala. Dobro, koliko uspeš da istreš u tome? Pre svega sam htio ti pitam, jesi dobro? Ja sam odlično, kao i uvek. Sve je u najboljem redu, istrajavam. Eto, sve ide po planu, svi zadaci se završavaju na vreme. Slušam pažljivo, pratim, trudim se da budem ne veseo sam sebi, nego i drugima. Da probamo u ovo vreme koje ni malo nije lagano, da se izborimo. A mislim da najbolje što možemo da uradimo i mi koji imamo tu sjajnu priliku da kroz kulturnu igru, odnosno baveći se ovim našim sjajnim poslovima, priuštimo zadovoljstvo i ljudima koji dolaze to da gledaju. Odnosno, mislim da je najbrži put za rešavanje svih problema konzumiranje kulture u svakom mogućem obliku. Da, ja sam siguran i kad kažeš kulture, to sad kultura nije samo kultura kao ona sterilna forma kulture koja nekoga plaši, nego jedna pozicija da se u okvirima kulture osjećaš slobodno. Absolutno. Mislim da je to sada privilegija kulture ovde kod nas pre svega, a posle to i mediji i bilo šta drugo. Apsolutno, mislim, je ovo sad prethodna gošća da... Sajam knjiga koje ćemo imati prilike sve književnike nove da upoznamo, raznolikost, mogućnost, šta sve možete da vidite u pozorištu, na beogradskim scenama, šta sve možete da slušate. Pričaj, samo hoću da nešto donesem ovdje, to sam htio isto da ispričam sa tobom. Šta je sve sa galerijama, šta je sve sa fantastičnim mladim umetnicima. Mi imamo fantastičnu mladu umetničku scenu, mislim na sve umetničke discipline. I jednostavno treba, kao što smo se dičili, kao što smo se ložili ono kada su ovi osvojili srebrnu medalju na svetsku prvenstvu, mi svakodnevno treba da budemo impresionirani zapravo postojanjem genijalnih mladih ljudi koji su stasali, neki se još iškoluju i koji jednostavno donose nove neke impulse ovom fenomenalnom gradu i ovoj divnoj zemlji. Da, i ne samo mladim ljudima, nego i onim koji su sposobni da imaju širu sliku i da nas vraćaju u neke tematike, da nas nešto posavetuju, da nas nekako podbodu da razmišljamo u pravom smeru ako smo zaspali. E, pošto si ti reditelj, samo hoću da te pitam, evo prvo hoću da porazgovaramo dve predstave. Dve predstave sam gledao zadnje 4 dana. Dobro, dobro. Jedna je na sceni Zvezdara teatra, zove se Kuća. Dobro. To je kolega Cile napisao. Nebojša Ilić, dragi kolega, mnogo mi je drago, to mi je bilo iznenađujuće, ali fenomenalno da je to uradio i jedva čekam da gledam. Kako je bilo? Si zadovoljan? Ja sam izuzetno zadovoljan svaki put kad me postavljaju da mislim o nečemu. I znaš, kad mi ukaže na ono šta mi fali. I kad znam onda, mislim, znam ja i bez toga, ali kad to vidim onako slikovito, onda mi je mnogo lakše. Ali sjajno što ideš redovno u pozorište. Sjajno zato što mi u pozorištu, mislim i profesionalci, kad gledamo neku predstavu, zapravo imamo nekoliko kanala u kojima komuniciramo sa tom predstavom koje gledamo. Tu imamo veličanstvenu priliku da preko živih glumaca koji su osnovni repetitori dramske radnje i bez kojih se ne može, zapravo dobijemo te impulse da prateći radnju, fabulu, kojeg god komada mi imamo i najdublju moguću introspekciju, preslišavanje sami sa sobom, a dešavaju nam se iznenađujući trenuci da nas nešto što smo videli asocijera zapravo i da tu nađemo neka rešenja. Tako da je to, mislim, genijalno. Jednostavno, stvarno treba da otvaramo ljudima apetit. Da, i evo, pošto nisam mogao sam da pričam, nekako ne umem sam za sebe da pričam dugo u kadru, ko će ti kažem, ova predstava, Cile napisao, ja juče pričao sa Vojom Brajevićem i pošto nisam ponovo da pročitam, ovde piše o stranstvovanju je pisao, a ja to prevao da je pisao o beskrovljenim ljudima, napravio kovanicu. Ali u svakom slučaju priča je o ljudima kojima fali kuća. Bilo da žive negde u inostranstvu, bilo da taj mir i kuću ne nalaze unutar sebe ili u nekom partnerskom odnosu. Fenomenalna Zečevićka, zatim Brstina u ulozi dede. Ja sad smijem da kažem, tako piše ovde. Zajebani deda i ona. Dobro, a tata, to je opis lika, evo. A tata hrabra, jer ne sme sebi da dopusti da bude mek i da emociju
pokaže. A i to je dobro. Pa veličanstvene kolege, ono, mislim, mi stvarno moramo da slavimo i tu mogućnost da možemo da radimo sa njima. Oni su, ne znam, cijeli ja smo slično vreme bili na faksu kada smo ko studenti gledali, oni su već bili maestri glume i u pozorištu i na filmu i na televiziji, tako da to da je, to je jedan od dokaza kako se razvija zapravo, na pravi način se razvija mogućnost, nove mogućnosti i baš je sjajno što je napisao Komad, podstičem ga, jedva čekam, nadam se da ću imati prilike, naravno da ću gledati, ali jedva čekam da... Ti si u Zvezdara teatru, koje predstavi? Ja sam bio u Beračima snova, koji se više ne igraju, ono, da li je pauza ili šta već, ali da gledam predstavu i da čitam nove komade. Da, Lutka sa kreveta 21, Egon Savin na maloj sceni Narodnog pozorišta, jedna bitna tema. To je premijera, predpremijera sinoć bila, ja mislim, ili je... Sinoć je, premijera je bila pre dva dana, a sinoć sam ja gledao posle. Đorđe Lebović je jedan od čitanih pisaca ovih. Veličanstveni Đorđe Lebović, jedinstveni. I glumci, fantazije, pričat ćemo s njima kad dođe ovde. To su te dve. Te dve, i to je interesantno što si pomenuo, tu je genijalni Nikola Ristanovski. Jest. Dragi kolega sa kojim sam radio u TV projektu Ubice mog oca 6, znači on mi je bio... On ti je bio gazda. On mi je bio gazda. E, hoćeš da ti kažem da sam ga sad, ne, drugi put mi je da ga gledam u pozorištu, ali ovo je prvo jedna čudna predstava, 50 minuta samo traje. Opa. Samo 50 minuta, ali sasvim dovoljno. A, jel? U tih 50 minuta mi doživimo sve što treba da doživimo kroz tu jednu dokumentarnu situaciju. Dobro, sjajno. Ako je to zadovoljavajući, ono, super. To jeste riskantno vreme, zato što je to vreme zapravo za dečiju predstavu. 45-50 minuta, tako nam je nešto, ali ako je u tih 50 minuta se bije na sve, da, moguće da ide profesor Egon iz pretpostavke da se i smanjila pažnja. Smanjila se gledala, pažnja i možda je išao baš kontra svim predstavima koje trebaju 2, 2,5, 3 sata. Jasno. Eto. Kojim se i on bavio. U svakom slučaju ovaj jedno zanimljivo iskustvo. Ajmo onda prvo na to, pa ćemo da se vratimo da zašto si došao, a to je 10 godina. 10 godina i poskubno objavljena knjiga kada je u pitanju tvoj otac. Tako je, Zaveštanje. Zaveštanje. Tako je, knjiga koja smo, to je u stvari treći korak, odnosno neki projekat obeležavanja 10 godina od kako nas je Vlada napustio. Vladimir Jeftović, poznati profesor. I glumac, i pedagog. Prvo je bila predstava Neokleva improvizu na Fakultetu dramskih umetnosti. Juče nam bila ili Saveta Koraksić ovde? Koraksić-Karadžić, tako je. I sjajno su izveli. Bilo je isto ovako kao Vladina fotografija na ekranu, tu na samoj sceni gde su izvodili, onda su improvizovali, ali nekako su i pratili. Kaže, evo, gleda nas profa, ono, ko da je bio tu, stvarno i jeste na neki način. Druga stvar je bila postavljanje njegove ploče na Zidu slavnih u Radiju Beogradu, gde je gospodin Kanjevac okupio sjajnu ekipu i kolega i ljudi iz radija, legende radija, i na kraju taj poduhvat da smo našli spise neke neobjavljene i da smo Dadovi izdao tu knjigu, bila je promocija, to je jedna vrlo interesantna, eklektična knjiga sa različitim poglavljima o nekim vladinim ispovestima iz detinjstva do vrlo konkretnih nekih naučno, a on je stvarno naučno, glumački, pedagoški sve dokazao o tome, o neophodnosti prisustva, večitog prisustva glumaca na sceni, da bez glumaca ne može. Znaš ko mi je to rekao, da nije potrebno glumiti, nego biti prisutan na sceni? Miki Manojlović je to istakao kao vrlinu i jedan kvalitet velikog glumca. A sad da kažem, ne samo ta knjiga, Moj pedagoški metod, zatim Siromašno pozorište, Uzbudljivo pozorište, Odrano glume, i to su neka od dela. To su važne knjige, interesantne ljudima za čitanje ovako, a stručno gledano, možda jedna od najznačajnijih, jer one i rediteljima i glumcima donose objašnjenja za čitav fenomen, šta je gluma, šta je pozorište. Moj pedagoški metod, koji je isto izdao Dadov, je jedan praktični udžbenik koji je za sve ljude koji studiraju i koji se bave ne samo glumom, režijom i dramaturgijom i pozorišnom produkcijom, je obavezna literatura u toku studija. Samo da bi, jer ljudi često kad hoće da prihvate i to što govoriš, danas na televiziji možda kaže šta god ko hoće. Ako nema potvrdu, onda to niko kaže, lažu oni na televiziji. Poznati glumci koji su izašli iz klase
tvog tate, Boban Inković, Nebojša Dugalić, Sergej Trifunović, Mirjana Joković. Mirjana Joković. Da, da, da. Mirjana Joković, Bilogrlić, Vojin, Sergej, Nela, Nataša... Vesna Trivalić. Vesna Trivalić, Žika. Da, ne bih da kvalifikujem, ali ovi glumci nešto govore o tome i govore u prilogi i ovoga što jeste teorija, kada je i praksa i teorija i način kako. Tako je, pa idealna je priča, on je čovjek studirao filozofiju, u trećoj godini upisao glumu i zapravo kroz pedagogiju glume našao pravi okvir na koji način će da dela i to je onako i teoretski i praktično dokazano kao jedna veličanstvena, veličanstveni posao radi i dugotrajan proces. Ti si sad u poziciji da radiš sa... Mene je Vlada ubacio 2000-te, tačno pre 23 godine, u tu pedagošku poziciju asistenta na prvoj... Koliko si imao godina tada? Tada sam, 2000-te sam imao 28, da, 13. Ali sam tek od 95. sam počeo profesionalno se bavim pozorištem i u toj nekoj šestoj moj profi sezoni je praktično stigao taj poziv i to je bilo vrlo uzbudljivo i značajno i jeste pravi trenutak, jer kroz 4 godine sam vidio šta majstor radi. I zapisivo i to sada koristim te spise, preslišavam se stalno i ono što je interesantno, tada, posle 4 godine, mi je vrlo mudro kao pravi pedagog i trener rekao, nisi dobio licencu. Ali ćeš... Može da bude. Ali će stići ako nastaviš. Što je prava stvar. Jer nama u stvari... kad pogledamo i sve ove ljude koje smo pomenuli, a i u drugim profesijama i u vašim profesijama i drugim, dugotrajnost je pravi uspeh i stalni rad i stalno učenje. Proces, napredovanje, radoznalost, istraživanje, izazovi, novi izazovi, nove prepreke, kako ih prevazilazimo. Tako da imam upravo sad mogućnost da kažem da sam počeo pre mesec dana rad sa mojom trećom glumačkom klasom na istoj akademiji gde smo zajedno radili, Akademija umetnosti Beograd. Sjajna grupa mladih ljudi, 15-oro. Počeli smo vrlo intenzivno i onako kako ja volim to, da ih odmah ubacim u značajne zadatke, da im da vidimo kako će se snaći. Da, ali da te pitam, sve to baš bez veze pitanje, a možda i nije baš bez veze. Šta prvo, ali šta ti prvo zapadne ili za fokus, šta ti prvo, na šta baciš fokus i šta ti prvo zaintrigira kad vidiš u tom mladom glumcu? Šta, slobodu, nepristajanje, zanatsko umeće? Gde, kod njih? Da, da, mogućnost pretvaranja. Nešto se njih tiče, oni su, da se razumemo, okrenuti na, uopšte, odlučiti se da ideš na prijemni za glumu, proći ceo taj frust vezan za razne prijemne ispite i onda biti istren, to je ozbiljan izazov. Za klince od 17, 18, 19 godina, to je baš ozbiljan. I oni kada se, ti naši prvi susreti su stvarno potreba da se pred poletanje te rakete na mesec, zato što od tih 4 godine je bukvalno takva jedna super ozbiljna misija, deluju veoma odlučno i veoma gladni svih tih novih saznanja, novih izazova. Hoćeš da mi kažeš da je i kod glumaca pre svega istrajnost i rad, pre nego talenat? Apsolutno da. Apsolutno da. Ja sam imam utisak, pošto moja i Sergejeva, na primjer, priča ide tako što ja idem iz vojske, a on ide da polaže ispit na fakultetu. Dobro. I ja dođem kući i kažem, joj, vidio se, ovo će 100% bude, tako je nekako, tako i čudan i drugačiji. I posle godinu dana vidim na televiziji najbolji student prve generacije, Sergej. Pa on je bio i kod Vlade. To. Ali je taj, na primjer, kad si već pomenuo, mislim, ja volio sam da gledam i njegove studentske vežbe. I mislim, ja stvarno obožavam da gledam sve kolege i svi su i iz tih generacija, iz ovih novih, tako autentični i posebni i od svakog ima šta da se vidi, da se nauči, on jeste poseban i mi moramo da ga čuvamo i negujemo. Ja stvarno, brata Sergeja, poštujem neviđeno. Ali, ono što je rekao Vlada kod njega, jeste odnos pitanja, njegov lični odnos prema njegovom talentu. U zaveštanju u ovoj knjizi postoji
i pismo i drugim studentima i njemu i naslovi Dragi moj Sergej. Dragi moj Sergej, i vidjet ćeš, dobit ćeš knjigu, primjerak, i on je već dobio, tako da... Šta ti rekao kad je dobio, kad je pročitao? Nismo još popričali, moramo se nađemo, će mi, ono, ali, šta sam teo da kažem? Rad, upornost, evo, juče sam pričao na času, da imamo vrlo konkretne primere glumaca i glumica i reditelja i dramaturga koji su upornošću stigli do fantastičnih rezultata, vrlo je aktuelno kao što i gledaš i ove neke ljude. Znači uporno i mislim da je shvatanje pravo da je to maratonska zapravo disciplina, da je, kad pričam o glumi, ništa nije na 100 metara, nego na 42 kilometara i koliko metara još. Znači, to mora, a onda te to i obavezuje. Obavezuje te pitanje radoznalosti, pitanje prihvatanja različitog, prihvatanje mogućnosti da u nekom trenutku kažeš nemam pojma, nisam se snašao, ovo mi je neuspešno, vidjet ću šta će biti sljedeće. Znači, to su sve te etape i ti krugovi ili ti kilometri koji traju da bi eventualno ostvarili nešto što su uradili ovi veličanstveni ljudi pre nas. Evo, ja sam, kad god to pomenem, moram da pomenem i Đuzu Stojiljkovića s kojim sam igrao i Vlastu Velisavljevića i Renatu Ulmanski. Samo da ti kažem, e tu stani. Stao sam. Meni je, i žao mi je što nikada nisam imao priliku da uradim priču sa Renatom. Razumem, ali to je... To sam pokušao jedno... Znači, ona je majstor i oda, ona je viša sila u svakom mogućem smislu. I njena priča i ono... Dva puta, tri puta sam igrao sa njom. Znači, ono, i do ona... Draga Renata i dalje dolazi na predstave i daje tako fantastične komentare i toliko je... Tako da to, da mi stignemo, tu moramo da se odmaramo, moramo da budemo predusretljivi, moramo da budemo iskreni, da kažemo ajde ovo mogu, ovo ne mogu, ne sme da se ide u maničnu jurnjevu za bilo čim. Jasno. Zato što smo obavezni prema onome što nam je obezbedilo prvo. Imamo te neke talente i mogućnosti što su semenke, a onda nam je ova zemlja i ovaj grad obezbedio mogućnost svima nama da postanemo to što smo. Jer ova zemlja, ovaj grad, to uvek ističem, je posebna u tome da beogradska pozorišna scena u kojoj mogu da igram jedno veče musical, naravno veče Šekspira u tragediju, naravno veče politički teatr je jedinstveno na planeti zemlji. Tvrdiš? Ne postoji nigde, ni jedan grad nema tu mogućnost za profesionalnog glumca i to tako otvaram apetit i studentima i kolegama. Da ti kažem, Oliver Stone je to upravo kad je dolazio i rekao kao neverovatno, vidio sam na primjer Natašu Ninković, genijalno, Natašu Ninković, 90 neki već u različitim nekim, u tri večeru, tri različite predstave. Da. Tamo sam da ti kažem da imamo manje vremena, međutim jedno uključenje nam je otpalo, a već smo pri kraju, do dva radimo danas. Doći ćeš ponovo, ako budeš imao vremena. Tamo sam htio se opustiti. Ne, opusti se još malo, pa nećemo odmah, sad mi je baš lepo, što ima veze koliko ima sati. Pa da pričamo o tom teatru. Posljednji put smo se sreli, jedan vrlo bitan tekst. Nastojanje da nas pod bodu sa scene da razmišljamo. Obraćanje naciji. Obraćanje naciji. Jedna velika, bitna, dobra, pa čekaj, znaš kad kažeš u pozorištu dobra, onda nije komercija. I dobra i razumljiva predstava za gledalce. Ja mislim da svi koji dođu jednom bi došli i drugi put. Dolaze već ljudi, iako igramo od maja, od kraja maja kada je bila premijera, već se dešavalo da su ljudi nekoliko puta dolazili i dolazit će. Mislim da se tu poklopilo mnogo dobrih stvari, zreo period sjajnog reditelja Bojana Đorđeva koji je odabrao pobedničku ekipu. Nije bilo lako, bio je veliki izazov da čitav taj niz velikih tih monoloških deonica koji su u stvari stand-up materijal pretvorimo u dramsku radnju i da od nje napravimo pozorišnu predstavu. I kada smo je napravili, ona tako fantastično komunicira u svakom mogućem nivou, društvenom, emotivnom, ličnom, sa svakim od gledalaca, to se vidi. I zato ljudi dolaze. Potpuno je fantastično da je Čelestini, pisac, stand-uper, napolitanac koji je pisao komad, napisao te stvari koje toliko imaju veze s onim što nam se danas dešava. Ja sam zapamtio, tvoj lik kaže, i to mi je...
To mi je ostalo. Ima još par nekih stvari, ali to mi je ostalo. Taj prag tolerancije, prag bola. Kako nas društvo usmerava da zaboravimo ono što nam je suština tako što nam poveća prag bola. Pa kao, ej, sad imam ekser u glavi, pa ništa me drugo ne boli. Samo me boli taj ekser. A u stvari te boli što šta samo od tog ekstera koji si posljednji put zadobio, ne sjećaš se ono šta ti je suština. Ja sam danas pomislio kad sam pravo sudove. Pereš sudove. Sve radim po kući. Dođe ovo, moramo i da pevamo dok nam ne ode ovi kamermani. Dva sata pa ćemo ja i ti da nastavim još par rečenica. Kad sam pravo sudove, sam pomislio šta da sada neko zavrne vodu. Dakle, da mi nemamo vodu. Sad ćemo to mi ti. Kao ova ekipa, ono, kako, ono, mislim, ovi dragi ljudi tamo. Znači, mi jednostavno smo postali neosetni i mediji jednostavno moraju da rade na tome da povedu računa da se ne bave boli, nego da nadaju prave informacije, kao što recimo je ovaj nas pokušaj, ali moramo da budemo saosećeni, solidarni. Da, ti si šta? Kad sam pravo sudio... Moja inicijativa i sa današnjim gostima je bila kako naći u sebi meru da za sebe, pred sobom budeš častan i dobar pričajući o ovim stvarima. Dobro je da se to pitanje redovno postavlja. Stalno. I upravo je ovo. Znači, perem suda i pomišljam, sad kao nestaje vode, kao što je nestalo ljudima u pojasu Gaze. Nemaju vode. Deca nemaju vodu. A mi ne radimo ništa. Dobro. Šta da uradimo da deca dobiju vodu u celoj planeti? Šta da uradimo... I da nijedno dete više ne strada? Da ne strada. Šta da uradimo? Da kažemo ortacima koje prave oružje, ne samo u svetu, nego i kod nas. Zaustavite se. War. Znači, war is good for absolutely nothing. Say it again. Šta da uradimo? Razumeš? Šta da uradimo? Jednostavno da ono... Da kažemo da pitanje profita ne sme da bude ono osnovni kriterijum postojanja na ovoj planeti. Šta da uradimo da kod nas u zemlji smanjimo napetost oko toga, oko tog takmičenja koje jednostavno pravi toliki pritisak svakom pojedincu u ovoj zemlji. Ljudi, mislim, 500.000 ljudi je otišlo iz ove zemlje u posljednjih 10 godina. Tako je. Zbog pritisaka, zbog svega, znači daj da, ne znam što, ono, znači moramo da budemo osjetljiviji, moramo da zaustavimo taj rat, moramo sve ratove da probamo da zaustavimo, moramo nešto da učinimo i da tražimo neko rešenje, moramo nešto da učinimo. Ajde, svaki dan da pričamo, pa sad i ako ne dobijemo rešenje odmah, možda nekako se ta svest proši. Ali mora da se zaustavi ovaj rat odmah. Mora. Idemo na prvi red, vidimo se sutra. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala.